Ukoliko se slažete, dobar dan, ukoliko se slažete, možemo da počnemo. Poštovane dame i gospodo, moj glas se sigurno čuje u celoj sali, ali ovo je samo zbog snimanja. Znači, poštovane dame i gospodo, ja sam Svetlana Kisić, trenutno predsedavajuća u ženskoj vladi i želim da vas pozdravim u ime organizatora ovog skupa, ženske vlade i agencije LPT i u svoje ime. Zašto smo želeli danas da se sretnemo? Misija ženske vlade je promocija stručnog potencijala žena u Srbiji. Želeli smo da našim radom, znači cilj nam je da žene se nađu na zasluženim položajima u našoj privredi i društvu i da se taj njihov stručni potencijal u što većoj meri iskoristi. Kada smo pristupili tom radu, znači projektima kojima se bavimo, pre svega projekt ženska baza 1500 stručnih žena u Srbiji, nije nam jedini cilj bio da pomognemo ženama u realizaciji njihovih karijera. Već smo smatrale da je bitno da se lična inicijativa žena koje su obrazovane i profesionalno afirmisane u što većoj meri iskoristi u rešavanju društvenih problema. Imamo tu sreću da živimo u vremenu velikih društvenih promena, krize pravih vrednosti u osiromašenoj zemlji. Smatramo da nas znanje i iskustvo obavezuju da sve to iskoristimo u rešavanju društvenih problema. I to je bio motiv da pristupimo organizaciji ovog foruma i foruma koji će uslediti, čiji je cilj afirmacija društvenog delanja, znači motivisanje osoba da svojim ličnim radom nešto promene u cilju poboljšanja u društvu. U tome nas je svesrdno pomogla ambasada Sjedinjenih Američkih Država, znači dala i moralnu i finansijsku podršku i na tome im zahvaljujemo. Ovom prilikom želim da se zahvalim i svima vama što ste došli i pokazali interesovanje za ovu temu. Posebno se zahvaljujem paneliskinjama koje su utrošile energiju da se pripreme za ove panele. Normalno, najveću zahvalnost dugujemo gospođi Pajvančić. Pored njenih svih značajnih titula, ja ću reći samo članici ženske vlade, koja je spiritus movens današnjeg skupa. I posebno zahvalnost normalno dugujemo Mariji Srdić, koja će vredno voditi oba panela danas. Normalno, zahvalni smo i menadžmentu i zaposlenim u hotelu Master, koji su izašli u susret svim našim zahtevima organizaciji skupa i time pokazali svoje razumevanje za društveno odgovorno delanje. Ja bih sada zamolila gospođu Eriku Kin, koja je kulturni ataše u Američkoj ambasadi, da vam se obrati. I još jednom veliko hvala. Dobar dan svima, ja sam Erika King, attaché za kulturu iz Američke ambasade. And now, if you don't mind, I'll switch to English, because even now I can see the faces like, what is she saying? Anyway, the embassy is very happy to support this initiative, and we really do applaud your success, because we understand that what you have accomplished here is you've created a network throughout Serbia of experts in different areas of professional expertise. And that's very valuable for, as you know, creating mentors and models and really defining what is success for younger women, a younger generation. And another thing, I understand that in Serbia, sometimes it's problematic after women have children. They feel torn about, should I leave my career? Can I continue to have my career once I have my children? And I think that having this network and creating this dialogue and this platform for women to engage will help you solve those problems in the best way possible. So thank you again. We're very proud to be part of this initiative. Thank you.
hvala za ovaj prikaz uspešnih žena tokom istorije, onih na čijim leđima stojimo. Moje ime je, kao što ste čuli, Marija Srdić. Trudit ću se da današnji panel vodim u dobrom pravcu i da svakoj od panelistkinja, ali još više i važnije svima vama koje ste u publici, dam priliku da o temama koje su danas postavljene kao naš zadatak govorimo otvoreno i da možda nekakvim novim idejama i impresijama kao i novim inicijativama otvorimo put u godini i godinama koje su ispred nas. Pre nego što počnemo sa panelom, želela sam da se osvrnem na 10 godina ženske vlade. Ovde među nama su i one aktivistkinje, ekspertkinje i naše drugarice koje od početka nisu bile uključene u ovaj program ili u ovu organizaciju, koja deluje na jedan neobičan i originalan način. Naime, ženska vlada nastala je u akciji Blica i OEPS-a 2006. godine, inicirana zapravo činjenicom da je broj žena i u parlamentu i u vladi te 2006. bio ispod prihvatljivog nivoa i Blic je tom akcijom želeo da animira građane Srbije da predlažu i biraju jednu žensku vladu. Ako se dobro sećam, tada nas je među onima koje su kandidovane bila 161 žena iz svih delova Srbije, iz različitih oblasti i zapravo su naša ministarstva bila tada podeljena onako kako se očekivalo da će biti konstituisana u periodu i u vremenu koji je ispred nas. Neke od nas su i bile pobednice, među njima je profesorka Pajvančić i neki od vas u publici, neki od nas su bile gubitnice u tom izboru, među njima sam ja. Onda su naše, da, ali desilo se ono što se među muškarcima nikada ne dešava. Žene koje su bile u izboru okupile su se, pre svega moram reći, na inicijativu naše drage prijateljice koju uvek treba pomenuti, Jelice Rajačić-Čapaković, koja nije sa nama fizički, ali njen duh je vrlo često sa nama na ovakvim skupovima. Jelica je rekla, mi sad od ovog nešto moramo napraviti, to ne može da se završi sa jednom akcijom u novinama. I tako je zbilja i bilo. Jedna grupa od nas, 20-30, je počela redovno da se sastaje, formirali smo nevladinu organizaciju pod tim imenom i krenuli sa različitim aktivnostima. Ja sam malo i popisala šta je to sve radila vlada. Mislim da je najvažniji doprinos to što smo pokrenuli bazu 1500 ekspertkinja sa idejom da se ženski ekspertski potencijal u Srbiji učini vidljivim i dostupnim. Dakle, ako nekoga tražite u Srbiji ko bi u nekoj oblasti trebao i mogao da vam pomogne, preporučila bih tu bazu. Nju još uvek punimo i ovo je istovremeno i poziv ovog skupa da se neki od vas koji u bazi nisu kandiduju za bazu i budu deo tog potencijala koji želimo da promovišemo. Šta se od te 2006. do danas sve događalo? Događalo se mnoštvo skupova, inicijativa. Ženska vlada je i sve njene članice aktivno zagovarala za različite procese koji su u društvu pokrenuli, ticali su se unapređenja položaja žena u javnom i političkom životu i članice ženske vlade su bile snažne zagovaračice kvota koje nam omogućuju da danas u Republičkom parlamentu imamo 30% žena. Također, članice ženske vlade su aktivno radile na zagovaranju prema, pre svega, donosiocima odluka i političkim strankama da istinski u vladi bude najmanje 30% žena. Taj rezultat nemamo ni danas. U vladi imamo 4 žene i to je 21% u ovom trenutku. Bilo bi i manje da je vlada malo veća, kako je bilo u prethodnim sazivima. Tu stvari ne stoje najbolje, ali ono u čemu stojimo veoma dobro, to je da od prošle godine baratamo podatkom da smo potpuno izjednačene u akademskom obrazovanju, a da po broju doktorantkinja nas ima više nego njih. Da li je to dobra vest za žene u Srbiji? To je takođe jedna od teza o kojoj bi se dalo raspravljati. Gde se nalaze muškarci dok mi trčimo trku u sticanju znanja i obrazovanja? Da li je obrazovanje i da li je ekspertiza ono što je izlazna strategija za žene i zašto tu ima sve manje muškaraca? Takođe,
pitanja koja su postavljena na početku današnjeg razgovora, koja je kandidovala profesorka Pajvančić, u izvesnoj meri uključuju naše odgovore ili stavove ženske vlade oko tih pitanja, ali se one mogu i preformulisati i postavljati na nove načine. Ja bih u mnogim od ovih pitanja koje ste čuli pre svega rekla kako i zašto. Zašto mi to da uradimo i kako, ako se dogovorimo da radimo, mi to treba da radimo i da menjamo društvo iz jedne druge pozicije. U čitavom svetu se govori o krizi poznatog modela liderstva. Ako u nečemu možemo da doprinesemo, to je da nudimo nove modele liderstva. Stvari ne stoje dobro ni na međunarodnom, ni na planu evropskih konteksta ili kontekstualizacije Srbije u Evropi. Iako nam aktuelna vlada besprizorno širi optimizam, rekla bih da ima mnogo više stvari za preispitivanje i brigu nego onih za radost i veselje. Dakle, to su samo neka dodatna pitanja koja, evo, dajem sebi pravo da kao neko ko će moderirati, otvorim danas. Naš današnji rad smo podelili u dva panela, seniorski i juniorski. Mislim da to jeste u izvesnom smislu dobra ponuda koju profesorka Pajvančić vidi. Pre svega zato što postoji ogromno iskustvo žena koje su već dugo i na univerzitetu, naučnim krugovima, među preduzetnicama i aktivistkinjama ženskog pokreta. Ali s druge strane imamo talas novih žena koje malo drugačije vide stvari nego što smo ih videla mi. Tako da mislim da ovde nije zgoreg videti stavove onih koje su postigle uspeh, ali isto tako otvoriti vrata za mlade žene koje dolaze. U prvom panelu govorit će profesorka doktorka Branka Lazić. Profesorka je, ja bih rekla, idejni tvorac čitavog jednog pokreta koji se zove Bio Bašta i koja inspiriše mnoge žene iz različitih, rekla bih, i miljeja i sfera i gradova i sela Vojvodine. I profesorka istovremeno, što je značajno jer je vrlo sveža informacija, i dobitnica pokrajinske nagrade za doprinos ravnopravnosti polova. Takođe, sa nama je danas i Spomenka Lazić, koordinatorka finansijskih poslova u javnom preduzeću Srbija Glas. Gas, članica ženske vlade, je jedna od žena koje su bile kandidatkinje za ministarke. Profesorka Marijana Pajvančić, koju smo već predstavile u ovom svojstvu članice ženske vlade, ali istovremeno rekla bih i žene koja snažno doprinosi različitim procesima koji se tiču unapređenja položaja žena u Srbiji i viđemo je u različitim ulogama. Tanja Stojšić-Petković je aktivistkinja, dolazi iz organizacije koja se posebno bavi unapređenjem položaja osoba sa invaliditetom, znači to je fokusirana na mlade žene. Pored te svoje matične organizacije, ona Osmeh, ona aktivno radi i u organizaciji žena. To je greška. Evo, ja sam htela da kažem da ja Tanju poznajem iz njenog aktivističkog rada u organizaciji iz Kruga Vojvodina. To je organizacija koja se bavi položajem odnosno žena sa invaliditetom i tamo aktivno radi sa ženama na različitim programima. Inače je psihološkinja po struci, što je takođe značajno. Izvinjavam se zbog ovog propusta organizatora u smislu predstavljanja. Dakle, evo, to su prve panelistkinje, pa da krenemo redom. Profesorka je sa nama, izvolite. Govorit ćemo o tome kako žene iz vaše sfere menjaju Srbiju. Ja ću, hoćete vi tamo pritiskati? Da ćete me čuti, ali svejedno, samo da vidim gde da stanem. Ja se izvinjam. Možda tamo najbolje. Ne znam da pričam sedeći, jer nikad u životu nisam držala predavanje da sedim, već uvek u masi, kako bi rekli. Pa evo i sad da koristim tu prednost da mogu da stojim i da vam predstavim temu koja, mislim, kao da je rođena danas, sunce sija. Ovde je ženski deo publike. Volela bi da su mlade tu, volela bi da je zajedno.
jer jedno je prenošenje direktnoga mladima odvojenom skupu, a drugo je kada smo šareni, da kažem, u sastavu. To je moje životno i radno iskustvo. Ja sam agronom po struci, ceo život bila profesorka povrtarstva na Poljoprivrednom fakultetu i kao što vidite ja sam profesorka emerita, znači birana na nivou univerziteta. Tu je još i moja koleginica Nedučin, profesorka Nedučin, sa kojim se zvanjem ja lično jako ponosim. Tema je realna. Realna tema, proizvodna tema i razlikuje se od svega onoga što smo u nekim tezama imali pred sobom, odnosno kada budete sve ovo videli, vidjet ćete da sve te teze su sadržane u praktičnom delu rada. Ja ću moliti tamo da neko mi samo pritiska da ne šetam. Da li uopšte znate šta je organska poljoprivreda? Pitanje je da, za manji deo, ne za veći deo, a možda za jedan deo koji zna polovično. Ali neću vas učiti danas o organskoj poljoprivredi, samo hoću da kažem da je to specifičan oblik proizvodnje hrane za koji su posebno vezane žene. Zašto? Žena je ta koja brine o zdravlju porodice, žena je ta koja ima jedne biološka svojstva. Ne možete nešto proizvesti ako srcem i dušom ne osjećate, a da bi proizveli organsku hranu, posebno u biobašti, morate upravo imati srce, ekološko srce, voleti biljke, životinje, voleti ljude i prenositi to sve na taj način. I verujte ili ne verujte, ali uverite se, to je prava reč, da biljke sve to osjećaju i sve što vam rađaju, sve kvalitetno, ukusno, lepo i za vas i za porodicu, ali i za tržište, jer govorimo o ekonomskom osnaživanju. Možemo dalje. Samo malo da vidite naše korpe, ovo je sve organski proizvedeno i vidite logo, državni logo organske hrane, jer je to jedina poljoprivredna proizvodnja koja je regulisana od A do Š zakonom o organskoj poljoprivredi. Možemo dalje, malo i da uživate. Ono što bih posebno naglasila i što se uopšte ne govori mnogo, ne govori se čak ni u konvencionalnoj hrani, a to je ti etički principi proizvodnje hrane i prodaje, jasno. Bioetički principi su ono što je najbitnije u organskoj proizvodnji, a to je znači da je taj humani odnos prema čoveku, rekla sam, biljci, životinjama, insektima, a sve, ona posljednja rečenica je za nas u ovom sastavu važno, usmereno na dobrobit budućih generacija. Da ne potrošimo sve sada. Zato nije dovoljno, zbog ovih principa, nije dovoljno samo ovo što imamo zakonsku regulativu, već stvarno morate osjetiti te ekološke principe, znači morate voleti prirodu i osjetiti, kako ja inače nazivam, čarobni svet biobašte koji vam daje hranu, daje vam dušu, daje vam mogućnost da se opustite, prošetate, napravite bioturizam, zovete nas da dođemo da vidimo i da zajednički uživamo, a prema ovome što ćete vidjeti na slikama, vidjet ćete da se je to moguće uraditi. Idemo. Ja ću govoriti o jednoj akciji. Pazite, ja organskom proizvodnjom se bavim od 1990. godine. Prema tome, pogledajte koliko je iza mene. Puno rada, puno rezultata, puno stvaralaštva, puno ljubavi, puno muka i sve ostalo. Ali ostala je velika ljubav da treba da radimo, organski proizvodimo, da bude kvalitetna hrana, zdravstveno bezbedna. Nemojte kupovati bilo gde, to je sad moja poruka. Znajte od koga kupujete, ako imate organski sertifikovan proizvod, slobodno kupite, a ovo uvek dobro razmislite. Mi smo, zahvaljujući, a sad dolazimo upravo na pitanja koja su ovdje data. Mi smo došli u jednu situaciju da ja sa svojim programom Biobašta, kao centralnim, i organska poljoprivreda kao glavnim okvirom moga rada posljednjih 20-ak i već skoro više godina, naiđe na plodno tlo u pokrajini.
Gospodin Vasin je bio inicijator jednog velikog prilaza strategiji razvoja Vojvodine, a to je strategija razvoja vojvođanskog sela kao ekonomskog potencijala i zatim Sekretarija za privredu, zapošljavanje, ravnopravnost polova i Pokrajinski zavod za ravnopravnost polova. Zatim nevladine organizacije, čiji sam ekoloških nevladinih organizacija u Vojvodini gotovo sva. Sve sam bila inicijator ili osnivač, da ih ne nabrajam. I jasno ljudi, stručnjaka iz instituta, iz naših poljoprivrednih stanica, formiran je projekat Organska hrana šansa za sve 2013. godine. Znači, govorimo o novim podacima. Mi smo imali, evo vidite, sve što se moralo raditi, može sljedeću, da govorimo rezultate. A ovo, kao prvo govorim, otkud meni ideja o biobašti? Nisam ni svemoguća, jedino što volim povrće i što ceo život volim biobaštu. Na kraju bašta me je negde othranila, verovatno. Možda sam nekad u nekom svom životu i bila baštovanka. Kao što deca meni prave uvek slike i lutke i pišu Branki baštovanki, pošto imam program za decu. Vidite ova knjiga. To je knjiga iz 1981. godine. Zove se Bašta zelena cele godine, kao što i sada knjige organske proizvodnje nose ili glavni naslov ili podnaslov. To znači da proizvodnja mora trajati celu vegetaciju. Smenjuju se biljne vrste jedna sa drugom i sada, zamislite naše iznenađenje, bila je vesna. Tamo kad mi u 2015. godine, kad smo već otvarali škole, na koju ćemo doći, ja nađem na jednoj, vidite kako sam rekla, baštenskoj izložbi kod jedne od naše proizvođačica, nađem moju knjigu iz 1981. godine, koju moram reći ni ja. Imam samo jednu zaključenu. I nema više bila sam oduševljena, to znači, ja moram reći bez velike hvale, to znači da knjiga vredi. Ako je neko toliko godina koristio i sada pokazao, ona vredi. Idemo dalje. To je ta knjiga. Ovde smo mapirali, da vidite, šarenu Vojvodinu i šarene naše. Vidite, u toku 13. godine, mi smo u 30 opština Vojvodine u 71. mesnoj zajednici održali tribine, organska poljoprivreda za sve. Glavni organizatori su naša udruženja žena kojima velika, velika hvala. Ali moram reći, mi smo bili zapanjeni u zavodu i u sekretarijatu, jer mi smo dobili prijave za 700 žena. Prosto nismo mogli verovati da toliko želi to da čuje. To je zima, sneg, iz perioda od februara do početka aprila. Vidite, 1110 i više od toga polaznica, a vidite kako sam rekla, i po koji polaznik. Ovde je obrnuta situacija. Prošlo je tu prvu tribinu kao osnovu nekog znanja. Morate probiti znanje, ne vredi da pričamo. Ako svest nekoga nismo pomerili, a svest je ukorenjena tradicijom obrazovanja, života, situacijama. I trebalo je prvo sve upoznati uopšte šta je to, šta mi sad zamišljamo da mogu one da rade. A one mogu svaka, pa i vi. Ako i nemate baštu, imate terasu, imate sobu, imate kujnu. U svakoj saksiji može biti biobašta. I možete uvek imati sveže povrće, ali sa biljkama, prijateljima, koja je suština organske proizvodnje. Možemo dalje. Evo sad malo da vidite. Neke samo slike. Evo nas u Apatinu. Udruženje Ruža crvena. Možemo dalje. Malo... Prosto neka je tamna slika. Ovo je Banstolka, udruženje Banstolka na Banstolku. Znaš sam zašto je slabije ovde? Nešto to od lampa. Ne znam, nešto tamo. Projektor nešto. Ajde vidiš. Možda struja bila malo. Vrati ako možeš te dve da malo vidiš. Ne zbog mene. Natrag vrati. Evo sada vidite Sombor, vidite Apatinke. Sljedeće može.
Ovo je Banstolka i naša, inače, organik, dobar savjetodavac iz Rume, Sanda Kleštanović, drži predavanje, ali vidite u kojoj sali držimo. Sala je prepuna etno vrednosti jer Banstolka neguje ekoturizam i etnoturizam i sada organski turizam. Idemo dalje. Evo nas u Torku, Torak i porodica Leleja su prve 2008. napravile biobaštu u Srbiji pa i u ovom delu Balkana ću kazati. Evo predavanje ovde i tu je naša saradnica iz zavoda, drži predavanje, Karinovićka, pa se ne vidi u uglu, ali je lepa slika, možemo dalje. Ja sam htela da pokažem da je bitno, moraš imati mlade kadrove, ja to ne mogu izneti sama, bez obzira koliko imam snage, kucnemo negde, ali ne mogu sama sigurno izneti i hoću da vam pokažem da mi imamo mlade saradnice koje su završile uglavnom agronomiju, ali neki od smerova, ali imamo i one koje to nisu završile, koji su odlični predavači, a vidjet ćete na kraju kako naše žene seljanke su odlični predavači. Idemo dalje. Mi smo u 2014. nastavili to. Imamo 350 polaznica, ali smo i sada učili šire. Živinarstvo. Vidite ovde, to je naše autohtone sorte, malo da je učite nešto. Autohtone sorte živine, mi imamo jedine dve rase živine naše u Srbiji. To su gološijanke, somborke gološijanke i ona je mangulica o kojoj toliko slušate, ali možda niste videli kako izgleda. Idemo dalje. Bio bašta Lele u jednom trenutku punog razvoja. Ovde što ćete se zapanjiti, tu nema nekog reda, je li tako? I nemojte mići da kopate i da nema nijedne travke. Travka je zajednica, životna zajednica biljaka i mora da raste tamo dok god ne smeta, a mnoge ne smetaju. Idemo dalje. Možete napraviti ovako baštu, pogledajte. Ali vidite ovde je vlasac, ne znam, jedete vi vlasac, ono što se ošiša pa tako, ali to je biljka vlasac, to je višegodišnja sa prelepim ljubičastim cvetovima, a u sredini je biljka rabarbara. Rabarbara čiji se listovi su najčešće zeleno-crveni, pravi se slatko, a odlične pite. Pite se prave i to je specijalitet Nemaca baš ovaj. I ovde vidite u cvetu, ali da li je to baš prava vama bašta? Vidite da bašta ne mora biti onako kao što znate. Može biti okrugla, zvezdata. Zavisi kakvi ste vi, šta volite. Ako ste čoškasti, bit će čoškasti. I onda ćemo ići po svakom čošku, videti neku biljku, što je vrlo dobar rezultat. Idemo dalje. Pogledajte, ono je bašta Lele, koja je, vidite, prirodna bašta sa slavolukom. Tu može biti onaj čeri paradajz koji volite, a može biti i boranija. Čeri je najbolji za što jedete, usput idete pa možete pojesti. Tu možete sve direktno jesti, ne treba ništa da se briše, nema hemije. I jedna mini bašta koju mi inače u školama podižemo i jednu takvu su napravili škola Žarko Zrenjanin kao bašta prijateljstva. Mala baštica, svi možete imati. Vidite, na betonu je, ne morate imati zemlju. Ali možete za svoju dušu da nešto napravite. Idemo dalje. Ali evo imate malo da vidite, imate stare sorte, ono što je tamo stare sorte, ali imate i nove interesantne. Vi ste već jeli ovaj cherry paradise, koktel ili kako. Ali onaj plavi, vidite, pogledajte, to je najnovija sorta. I zove se čokolada Ink. Paradise je iz područja Inka. Totalno je plava. Možemo dalje. Evo kako sada, do kraj ovih dve akcije, 12. i 13. je 2015. Evo, formirali smo 9 centara, ja sam ih nazvala Seoske ženske akademije organske proizvodnje, za edukaciju uz praktičan rad u biobašti, plastenicima, voćnjaku na farmi, u okviru različitih turizama. Evo udruženje žena koje su nosioci tih centara i gde smo mi obišli celu Vojvodinu u nakrst da bi videle sve žene koje su želele da vide rašte proizvodnje u ovim mestima. Možemo dalje. I došli smo do onoga što je bitno, jer uspešna žena na selu. To nam je cilj. One su savladale sve ove
ekološke probleme, a kućne probleme to je najteže savladati. One koji imaju mame starije, bake starije i sve krve, imali su najveći problem za biobaštu, jer one ne daju biobaštu i svoje ruke. Baštu ne daju svoje ruke. Zašto? Pa baštovanstvo je jedina stvar koja žena vekovima. Ona je prva ono pred pećinom sadila, muškarac je išao loviti. A njena jedino vlastište, ona i sad 19% ima vlastište na poljoprivrednom zemljištu, zato i nema razvoja mnogo. A bašta je njena i ne da ona niko da se od mlađih tu mnogo meša. A jasno da ne govorim ovo vlasnički odnosi i porodični uopšte odnosi, mora biti dobar odnos da bi se bio bašta razvila. Ali je sigurno da tamo gde smo imali do sada sve one aktivnosti, smanjena je kupovina pesticida. To imamo evidentirano u okviru anketa, što je velika, velika stvar. E, ove sada naše uspešne žene znaju da pričaju, znaju da proizvode i šire proizvodnju novim članicama. Ja se nadam i nekim od muškaraca, jer oni se... Moram, neću prekršiti mnogo. Moram samo anegdotu. Prvo je bilo u Dobrincima. Smo imali prvu 2013. Pećinci, sva sela u Dobrincima, mi držimo edukaciju. Ne znam da li ste bila, Anita je bila. I sad držimo, žene pričaju, pitaju i tako. A muškarci su napolje, zima je. Oni su napolje puše jer su i doveli iz svih okolnih sela. Jer mi smo imali puno sela, ali na jedno mesto se to drži. Da bi izašla moja saradnica i vraća se i kaže, muškarci kažu da požurite. One ne znaju šta je sa ženama, čekaju ih. A mi vidimo da one vire kroz, oni podižu roletne da vide šta se dešava sa ženama. Ali zamislite, oni stoje po hladnoći, puše, a neće ući unutra da zajednički slušaju, iako je to otvoreno. Biće vremena da njih edukujemo. Možemo dalje. Evo sad malo da vidite naše uspešne žene. Evo plastenička proizvodnja. Ana Šimon, to je Belo Blato, udruženje Belo Blato, ali ovo je njen objekat. Ona mnogo radi, mnogo novih rezultata. Odličan plastenik je Snežane Korać u Apatinu. Možeš dalje. Evo taj u Apatinu. Pogledajte sve principe, neću da vas učim, sve principe organske. Malčovanje, biljke prijatelji, mešane kulture, uz paradajz uvek sadite kupus, ako već imate, pa će sve biti zdravije. Idemo dalje. Evo nas kako se... Šimonka je imala eksperimente sa tim našim biljkama prijateljima i vidjet ćete jedan dobar rezultat toga. Dalje. Evo nas u voćnjaku. Mi smo imali i voćnjak. Ali edukacija na terenu. Mo dalje. I evo, to su eksperimenti. Ono što je važno, možda neko proizvodi krompir, posejte mak u krompir, jer to je rezultat naših ovih seoskih istraživanja. Ne. Da mak uništava, odnosno tera krompirovu zlaticu. A ako imate miševe, onda napravite jak čaj od zove, cele biljke zove i samo sipajte na zemlju, miševi svi pobegnu. To su rezultati istraživanja. Šta smo mi sve dobili? Mi smo osamostalili ove žene na selu, one su ekonomsko jake. Zašto? Zato što svoju robu prodaju na zelenim, najbližim zelenim pijacama, na kućnom pragu ili kao catering. I to je, čim doneseš 5 dinara, ti si već nešto je drugo nego kad si bez dinara i zavisiš. Tako da smo, ono što ja hoću da vam još jednom to ponoviti na kraju, najvažnija stvar je, stvoreno je veliko prijateljstvo. To je najvažnije. Idemo dalje. Evo vidite, Banačanke, ovo je srpski Itebej, idu kod Banstolki, idemo na edukaciju. To su te veze, one su se ukrstile sa po celoj teritoriji Vojvodine iz različitih regiona. Uče jedna od druge i jasno razmenjuju znanja. Možemo dalje? Evo, ovo je u Bezdanu, možemo dalje? Evo malo da ih vidite. Ovo su posete. Ovo je Torak, možemo dalje? I ovo je sada u Torku druga grupa, sad je kraj. Sljedeći može,
Evo sad vidite koliko je to. Hoću da vam kažem iz različitih krajeva, puno žena, idemo samo dalje. I mi smo došli na našu organsko sokače, naši proizvođačiće su izložile u Bačkoj Palanci svoje proizvode, i može samo proći kroz sve to, pa ćete ih vidjeti, evo Višnja i udruženje. Evo vidite da imamo mladih sa lekovitim biljem i dobro je postala proizvođač i vrlo dobra preduzetnica. I evo, opet imamo tu Apatinke, imamo dalje. Evo tu nas, moje saradnice i Centar za organsku proizvodnju Selenča, pogledajte proizvode, možda dalje. Ali evo i ovo je mogućnost, vidite, sendvič, organski sendvič ili negovanje nekih tradicija. Mi smo zadovoljni rezultatima. Imamo veliki broj prijateljica, veliki broj proizvođačica, različito povrće, različiti turizam i nova prijateljstva koja vama nudi. Mislim da je profesorka odgovorila na pitanje da li nas znanje i ekspertiza obavezuju da delujemo u zajednici. Videli ste koliko je žena prošlo kroz radionice koje je profesorka organizovala sa svojim saradnicama i kakav je to sada za svega nekoliko godina pokret u Vojvodini. Vi koje niste iz Vojvodine manje o tome znate, ali mi se zaista ponosimo čitavom ovom aktivnošću i ogromnim uspesima ne samo ekspertkinja, već i ovih sjajnih žena koje su se uključile i koje u različitim selima i sredinama Vojvodine, dakle ne samo seoskim, nego i onim koji su suburbane ili urbane, proizvode organski i što zaista sada na raznim mestima možemo kupiti organsku hranu. To je njen odgovor, a sada evo i druge panelistkinje, doktorka Spomenka Lazić, izvolite. Hvala. Kada sam dobila poziv i kad sam pročitala temu našeg foruma, ja sam prvo sebi postavila jedno pitanje, pokušala da dam odgovor i na taj način napravila koncept svoje današnje prezentacije izlaganja na ovu temu. Ženska inicijativa za povezivanje, razmenu i afirmaciju društveno odgovornog delovanja. Postavila sam pitanje kako ja lično utičem na društvene događaje. Odgovor onog tog momenta koji sam sebi dala, da utičem svojim delovanjem pre svega, ali zajedno sa drugima, naravno, nikada ne mogu ništa sama uraditi, u tom svom nekom poslovnom, privatnom ili u nekom porodičnom svetu. Kada je aktivizam u pitanju, po meni treba uvek misliti uopšte radi razumevanja problematike. To su ključne reči kojih bi ja ovde posebno podvukla. Institucije, misli se na državu, na kompanije, porodica, koje apsolutno imaju svakak uticaj i koji jeste dominantni neki ambijent u kojem mi živimo. I to je ta neka sfera na kojoj mi treba da utičemo svojim pozitivnim i ličnim uticajem. Naš profesionalni uspeh u smislu delovanja, ali ono delovanje koje ima pozitivan rezultat, da li u nekom svom ordinalnom, materijalnom, da kažem, smislu ili u smislu statusnog pozicioniranja žena u samom društvu, na poslu, njena karijera, rukovodna iskustva i tako dalje. Ono čemu treba uvek misliti kada je u pitanju tematika aktivizma, po meni, to je lično angažovanje. Znači, jedan lični rad koji mora apsolutno svaka žena da se tome posveti, da se ne čeka, to će neko drugi uraditi. Znači, kad se postoji neka ideja i ako postoji taj osjećaj da treba da radimo nešto, po meni mora to taj neki impuls ličnog nekog, neke lične potrebe da se desi u vama da vi to radite. I naravno da krenete u akciju, da delujete na jedan pozitivan način i da na taj način ostvarite taj, po meni, društveni pozitivan uticaj. Dati primer tome da ova priča ne bude samo prazna, ja sam htela da dam sebe za primer, ali ne opet u nekom pojedinačnom smislu imena i prezimena, nego više kao neke generalne osobine
jedne poslovne žene, majke, menadžerke, koja sa nekim svojim osobinama, koje u krajnjem slučaju treba da krase sve naše žene, sve naše ljude koji žele na ovaj način da budu aktivni i da pozitivno utiču, prvo i na sebe i na društvo, a to je da svi mi treba da imamo pre svega te karakterne osobine, po meni. Ja kad kažem karakterne osobine, naravno da smo vredne, da smo pouzdane, da smo odgovorne i tako dalje, ali uvek to stavljam u kontekst koji je kompatibilan sa sistemom vrednosti koji je u razvijenim zemljama, u zemljama demokratije. U našoj državi toga nema, nažalost, u smislu da je to na dobrom i potrebnom nivou. Ono jeste da smo mi država u razvoju i da idemo tim putem, ali šta znači danas biti moralan pre svega, i to sam, čini mi se, generalno stavila kao neki zahtev koji svi mi treba, i kao organizacije, i kao udruženja, i kao individue treba da stavimo sebi na prvo mesto. Ambijent koji može biti podoban, a ne mora biti podoban, u zavisnosti od vremena, od toga da li smo živimo na selu, da li živimo u gradu, da se prilagodimo, znači, tom ambijentu koji može biti nekada surov, ali da utičemo na njega, da ga menjamo. Naravno, nije teško otići iz nekog grada u neki drugi grad živeti i tako. Iskustvo koje svako od nas stiče svakim svojim danom starenja, ali iskustvo koje treba da bude liderstvo na neki način, da bude proaktivno, ne ono odbrambeno, nego da uvek svakog dana nešto postavimo sebi, neki radni zadatak. Pa u krajnjem slučaju idem danas samo do prodavnice. To će biti dovoljno, ništa drugo. Obrazovanje koje je neophodno permanentno, potreba za novim znanjima, već stalno to učenje. Svaki dan je, ako ništa drugo, bar jedan pasus nečega pametnog da pročitam, neke stručne literature ili tako nešto. Da se informišete, naravno, u društvenim događajima koji se dešavaju oko vas, jer ako nismo informisane, ne možemo na taj način ni da utičemo na sve to. I kada na kraju treba da završim, znači, koje bi to neke generalne osobine ili neki principi trebali biti postavljeni da bi mi bili sa ličnim uspehom zadovoljni, na taj način i pozitivno uticali na naše društvo, to je da imamo uvek neku inicijativu i da razvijamo neko preduzetništvo. To preduzetništvo u mojoj firmi u kojoj ja radim, u javnom preduzeću, ne dolazi do izražaja sistemski, ono dođe do izražaja samo u potrebi jednog pojedinca, kao što sam, na primjer, ja, moja malenkost, da budem kreativna, ali onda jednog momenta, znate, kada vi ne možete sebe da zadovoljite, jer uvek tamo neki kvalitet treba, da li politički da se zadovolji, da li vi niste podobni ili niste u nekoj partiji i tako dalje, onda vi u stvari sebi postavljate jedan novi cilj, gledajući u ta razvijena demokratska društva gde jedna žena ne da nema posao, nego u toku jednog dana radi dva posla, što je normalno. Tada, znači, neka moja kreativnost izlazi iz tog okvira nekog državnog posla i tomog uticaja nekog, pre svega i na politiku i sve ostalo, i idemo u neko privatno preduzetništvo, otvaram neku agenciju u kojoj sada radim i koja radi, evo, već koliko godina. Ali ono što je bila moja ideja tog momenta je da napravim sebi jedan ambijent gde ću sve ono o čemu smo sada pričali, o čemu sam ja sada pričala, dovesti u neku meru da jednog momenta sam sebi rekla, tamo ću biti direktor kojeg ne može niko da smeni. Jer u svojoj karijeri sam doživljavala padove, uspone, dokazivanja, u situaciji kad morate da se dokazujete ljudima koji apsolutno ne zaslužuju da im se dokazuje i tako dalje, koji ne mogu uopšte da dobace, ja kažem. Niti su koji su sa neke druge strane duge, ja kažem, vašeg života i tako dalje. I još ako vam se potrefi da radite neki posao, kao što je moj posao da radim na reorganizacijama javnih preduzeća, to je da se oni u cilju harmonizacije sa Evropskom unijom
transformišu i u ljudskom i u poslovnim zaposlenih, organizacionom, procesnom, u svakom smislu reči, onda u stvari ja na kraju mogu da kažem da sam ne ja lično svojim imenom i primerom, ali za primer kako jedna žena može da izbalansira sve to što je plus i minus, da sa svojim tim nekim aktivizmom, pre svega ga lično na samoj sebi, kako treba sebe da unapređuje, utiče i na tu društveni ambijent i društvo u kojem živi. Čini mi se da treba poistovetiti ličnu korist sa društvenom korišću. Za mene je lična korist pravo da ostvarim svoj profesionalni uspeh, jer smatram da sam sposobna za to. U isto vreme za mene je to obaveza za društvenim delovanjem. To je jedan primer. Ima takvih jako puno primera i ja sam ih tu navela. Na primer, u korelaciji su da dajem donacije da bi dobila poreske olakšice. Ako moja firma želi da radi marketing, ona to može da radi preko dobrotvornih akcija. Ako neko želi socijalnu pomoć, zato postoji način da se uključi u neku humanitarnu akciju ili u neki humanitarni fond. Moja prva praksa je bila volontiranje. Znači, ja imam korist od toga da naučim nešto, ali će to za nekog biti da ja to radim džabe i za njegovu korist. Ako je moja akademska titula doktor nauka, ona je u korelaciji sa naučnim radom koji sam imala na fakultetu, gde smo radili opštu naučnu, da kažem, opšti naučni doprinos rešavanju nekih problema. Samopouzdanje stavljam u korelaciju sa prvom učiteljicom mog sina, recimo. On je bio u obdaništu jako povučen i onda u prvom razredu osnovne škole njegova prva učiteljica je od njega napravila lidera, recimo. Kako utiče institucija, kako sama ličnost kao takva može da sam sebi kreira ambijent, da koristi to svoje lično u odnosu na ono društveno. I u krajnjem slučaju moja lična danas promocija je u korelaciji sa našim udruženjem Ženskom vladom i time bih završila i hvala vam što ste me slušali. Od Spomenke smo čuli kako izgleda njeno delovanje unutar jednog velikog sistema za koji nam se čini da zapravo ne prepoznaje ličnu inicijativu, ali njeno svedočanstvo govori da je ipak ponekad i u velikim sistemima moguće dati to kako ona zove preduzetnički doprinos ili tu jednu inovaciju i impuls koji može da menja jedan širi kontekst. Sada profesorka Marijana Pajvančić, njena poslednja titula je dekanica na Fakultetu za evropske pravne političke studije, članica je Ženske vlade i osoba koja je poslednjih godina zaista dala veliki doprinos u uređenju pravnog ambijenta kada je u pitanju ravnopravnost muškaraca i žena u Srbiji. Hvala Marija. Moja poslednja titula je da sam baka, tri unučice i da ovo sve radim prvo zato što sama imam ćerku, drugo imam i sina i zbog njega ovo radim. I zbog snahe i zbog te tri male da im bude za milimetar bolje. Sad na nevolju moju, ja sam se dirnula jedne stvari koja je čisto muška stvar, da pokažem šta žene u tom domenu mogu da urade. Mogla bi neke druge primere da vam navedem, ali sam činjenica da je ovo organizovala Ženska vlada, koristila zapravo primere koje aktivnosti, da pokažem šta je sve moguće uraditi da vama lično bude dobro i da društvu bude dobro, odnosno da pojedincima, pojedinkama u društvu bude bolje. Znači onda su svi zadovoljni. E sad, ovako, mala sugestija onima koji su pravili film, zaboravili su ovu ženu. Na filmu ja je uvek pomenem. Ja ću govoriti o političkom životu. Govorit ću zato što tamo gde je moć, tamo nešto možete da uradite. Ako vas tamo nema barem unutra, nemate spolja
velike šanse. Imate neke, ali ne velike. Dakle, ova žena se zvala Olimpija de Gouges, živela je u vreme Francuske revolucije i napisala je Deklaraciju prava građanki. To je ključni dokument koji uređuje područje ljudske slobode. To je velika deklaracija o ljudskim pravima doneta u vreme Francuske revolucije, koja se valjda odnosila samo na muškarce, pa je ova hrabra i lepa žena sela i napisala to isto šta to znači za žene i završila je na giljotini. Imala je 27 godina. Nama je danas nešto malo bolje nego njoj. Dakle, ako treba dopuniti film, dopunite film i ovom ženom, jer ona to apsolutno zaslužuje. Najvažniji ustavni dokument za žene je ova deklaracija i to je napisala Olimpija de Gouges. I još dve devojčice koje se nekako zajedno spominju, koje su zapravo bile preteče i gurale socijaldemokratske vrednosti. Ja sad moram da kažem, to je jedan politički termin, ali tamo gde se žena dobro osjeća po svojoj slobodi, statusu, individualnosti i mogućnostima koje se nude u političkom, ekonomskom, javnom, kakvom god hoćete životu, to su socijaldemokratske vrednosti. I za te vrednosti, evo, pravile su puno žena korake male napred i mi sada pravimo neke male korake napred. To je ravnopravnost žene i muškaraca. Napisana kao princip još tamo u 18. veku, do danas taj princip još uvek nije faktički ostvaren. Zabrana diskriminacije po osnovu pola. Princip socijalne pravde, naša prava, ženska prava, da tako kažem, su skupa prava. I evo nešto oko čega bi ja jako volela da se ženski pokret uopšte okupi, jer to je i individualno i jako važno društveno dobro. To je recimo moment kad bude došao na red set zakona o porodičnom zakonodavstvu i roditeljstvu. I mi ćemo biti suočeni s tim da su standardi Evrope 3 meseca porodiljskog odsustva. Ja mislim da, kao što ste videli one fotografije na slikama, treba ići zaista na ulicu sa zahtevom da se dostignuti nivo prava ne može smanjivati, jer to je naša danas ustavna odredba. Dakle, niko nema prava da nam pod izgovorom Evropske unije smanjuje nešto što smo mi već efektivno ostvarili. Jednake mogućnosti i posebne mere. I sad, kratko. Ovo je mnogo lepa fotografija, ja je volim. Evo, vidite kako ona nema pravo glasa. I zajedno je sa zatvorenicima koji također nemaju pravo glasa. Vidite da je obrazovana žena, želela bi da izađe iz tog zatvora i nekako da kroči u političko polje. Šta smo mi radili u vezi sa pravom glasa i ženska vlada? To su bile naše kampanje, pa sam ja to uzela kao neke primere. Radili smo kampanje za izlazak na izbore. Žene su u Srbiji izašle 2 puta na izbore, kada je bilo bitno. I vrlo dobro su znale kada je bitno, pokažu izborni rezultati to govore. To je bilo 2000. godine i 2007. za Evropsku Srbiju. Ostalo ih nije interesovalo, ostale su kod kuće. Dakle, bilo je važno u takvim situacijama podstaći, ja mislim da smo danas na takvim izborima. I da će biti potreban rad za izlazak na izbore, jer Srbija mora imati u parlamentu opoziciju. Inače nema demokratije. Radili smo konvencije na kojima smo predstavljali kandidatkinje, postigli smo kvote za manje zastupljeni pola, ako vas bude interesovalo, to mogu da vam pričam, bilo jako zanimljivo. Uključili smo se uz institucije, ima ovde jedna alinejica, da li mi možemo bez institucija? Pa donekle možemo, a odnekle ne možemo. Zato što odnekle institucija donosi odluku. Dakle, ako nemaš vezu sa institucijom, način da na nju deluješ, utičeš i tako dalje, može nešto da se uradi, ali i Branka je radila sa institucijom koja je stala iza toga. Znači, važne su te veze da se drže. I evo imamo žensku parlamentarnu mrežu. Evo jedna fotografija sa kampanje Neka žene odluče.
To je naša kampanja. Evo sad su se moje drugarice obradovali, su videli, sam skinula sa sajta. Mi smo bili Lila Gerila, koja izgleda u poslednji moment, dakle, da spasi situaciju, ako se tako može reći. Kampanja Neka žene odluče, ovo smo imale prezentaciju kampanje, govorilo o kandidatkinjama i slično, malo da su veselim fotografijama. E, da bismo ušle u parlament. Sad vi kad uđete u parlament pa se tamo nađete, potrajalo je vremena. Nemam vremena da vam ekspliciram šta je sve, koliko je energije ušlo, individualnih energija i kolektivnog zajedničkog rada u to da, da danas u parlamentu Srbije ima 84 žene. To je podatak koji nigde u medijima nećete čuti, jer to živog nikog ne interesuje, da je Srbija na 22. mestu na listi Međuparlamentarne unije kad je reč o zastupljenosti žena u parlamentu. To nikog ne interesuje. Da je Srbija recimo 17. zemlja na svetu koja je donela akcioni plan za primenu rezolucije Saveta bezbednosti o ženama u sektoru bezbednosti. Dakle, može da se diči, ali to za novinare nije vest. Žao mi. I da danas u Srbiji deluje ženska parlamentarna mreža. Ako stignem, nešto ću vam reći o kvotama. To je bila jedna akcija na horu kod prilike i neverovatno uspela je. Dala je posle bumerang efekte. Kada je promena izvršena u zakonu izboru narodnih poslanika, nakon toga ona je išla kao lavina na zakon o lokalnim izborima, pa se i tamo našlo, pa u pokrajinsku odluku o izborima, pa se i tamo našlo, pa su sad bili birani nacionalni saveti nacionalnih manjina, pa je i tamo, i to, ako dobro gurnete tu lavinu, ona nekako kupi te stvari. I sad uđete u instituciju, to je božanstveno, i kao što vidite, ova slika je vrlo upečatljiva. Ajde sad da stavite, da tu nemamo iluzije, da stavite ispred sebe sliku saveta ministara. Koliko žena tamo ima u evropskom, na nivou Angela Merkel i ostali. Dakle, da ne bude zabune. I ovo je stvar u kojoj Srbija mnogo uradila, više nego što su mnoge evropske zemlje. I počela je saradnja civilnog sektora i institucija. I to je nešto o čemu ja hoću da kažem. Tu mora da postoji jedna interakcija. Mi smo, recimo, radili zajednički zakon o ravnopravnosti polova. On se sad nalazi u procesu prestruktuiranja. Donosi se novi zakon. Tu su inicijative dolazile iz civilnog sektora. Onda vidite kad uđete u instituciju i vi znate da svaki vaš predlog neće proći. I onda pravite tako propis da imate manevarski prostor za pregovor. Pokažete da od ovog ćemo odustati, a ovo ne damo. I onda svi zadovoljni, jer oni misle da su ipak uradili šta žele, a i mi znamo da smo dobili ono što želimo, pa je otprilike se negde nađemo. Nije sve tako idealno, ali evo mi sad prvi put, je novina u našem zakonodavstvu, imamo zakon o zabrani diskriminacije, zakon o ravnopravnosti polova, strategije, akcione planove, znači nešto. To kad uđe jednom u sistem, onda više ne morate. Morate da ga gojite povremeno, morate da se sastajete povremeno, dogovarate neke strategije, ali imate neke alate u rukama sa kojima na opštu dobrobit žena i muškaraca u Srbiji možete da radite. Kako je do toga došlo, i tu je moj kraj. 2000. godine na Paliću okupile su se žene da izvedu žene na izbore. Bilo nas jedno 60-70 u jednoj maloj sali, ali je važno ko se okupio. I to ono o čemu ja nešto hoću da kažem o toj relaciji pojedinac, civilni sektor, institucije. Okupile su se žene političarke, znači iz različitih stranaka. Bez njih ne možemo ništa. Možemo da ih volimo ili ne volimo, da nam se sviđaju ili ne sviđaju, ali one donose odluke. Dakle, moraš da držiš vezu i da nađeš način kako ćeš iskomunicirati ono što ti treba. Žene iz sindikata. Jedna ogromna oblast rada u kojoj, da ne kažem, su muškarci i žene relativno podjednako zastupljeni. Žene iz medija, ništa ne možete bez onih koji će o tome nešto da jave, da se desilo, na primer. Ekspertkinje i civilni sektor.
I mi smo zajedno radili. Svako tu ima svoj zadatak. I ne treba se mešati u tuđe zadatke. Novinarka, novinar najbolje zna da napiše vest, ne treba pišem ja ili neko drugi. Dakle, ona sindikalka koja pregovara uslove rada, to će bolje uraditi ona nego što će uraditi neka političarka. Nije bitno. Dakle, žene su izašle na izbore. To je bio rezultat. Nije bilo moderno 2006. govoriti o Evropi. Žene su se tada sastale na Paliću i napravile strategiju šta one očekuju, šta je za njih bitno u evropskoj Srbiji. Oni Srbiju vide kao evropsku. Nakon toga bili su izbori i kao što znate, izašlo ih je mnogo više na izbore. Neke od tih stvari danas možete prepoznati u zakonodavstvima, akcionim planovima, da ne kažemo toga da SOS telefon funkcioniše, da ne kažemo toga da nije bilo ni jedne sigurne ženske kuće, da ih danas ima bolje, da ih je manje, a da evo juče smo čuli da će nasilnik biti izbačen iz kuće, a ne žena. Dakle, to su oni mali koraci koja kažem za opštu dobrobit. Radite zato da bi negde nešto pomerili. Najponosnija na treći Palić, on je bio 2014. Šta je danas u Srbiji problem? Pitali smo se, problem je razvoj. Kako mi gledamo na razvoj Srbije? Šta je strategija? Koji su strateški planovi? Na koju stranu treba da se ide i u ekonomskom, i u političkom, i u svakom drugom smislu? Dogovorili smo 9 tačaka, radimo na tih 9 tačaka. Dakle, hvala vam za pažnju i eto, ako bude pitanja... Ovo za kraj, da vas malo razveselim. Da vas razveselim malo za kraj. Da li imamo jednake šanse, vidite po tome. Dakle, ona je u nekim bukagijama, ove lancima, i ima 101 prepreku da bi stigla tamo gde oni stignu vrlo elegantno. Hvala vam. I evo, poslednja u ovom panelu je Tanja. Zamolit ću je da ovu zabunu oko osmeha objasni, ali reći ću dve važne stvari koje mislim da treba napomenuti. Dakle, Tanja i sama jeste osoba koja se suočava sa različitim vrstama prepreka i pored toga ona vredno radi sa onima koji su suočeni sa preprekama. I to njeno dvostruko iskustvo mislim da je i osnova onoga o čemu će danas govoriti i zamolit ću je da zaista objasni ovu malu zabunu. Još jednom se izvinjavam. Dobar dan. Naravno, problem s tehnikom kad sam ja u pitanju. Jel me čujete? Nemam nevladinu organizaciju u kojoj sam ja organizator, glavni koordinator, predsednica ili slično. Radim u više organizacija. To ću samo napomenuti, pa ću onda krenuti ono što sam isplanirala danas da podelim sa vama. Radim u Udruženju građana Vera, Ljubav, Nada. Voditeljka sam nekoliko radionica koje se tiču pružanja podrške osobama sa mentalnim invaliditetom prilikom traženja sticanja znanja neophodnih da bi ušli u proces rada. Vodim takođe nekoliko alternativnih programa kao što su Smeh Yoga i programi podrške. Ono što bi istakla i zašto sam stavila ovo udruženje na prvo mesto, pre godinu i po dana sam se priključila toj organizaciji i jedan od mojih snova koje nisam ni bila svesna da želim da ih ostvarim, se ostvario. Puno vremena provodim na selu, a nemam kuću na selu, puno vremena provodim sa konjima, psima, mačkama i ostalim četvoronošcima, zahvaljujući tome što deo udruženja ima svoje aktivnosti na jednom malom salašu u Šajkašu. Druga organizacija koju bih pomenula i gde sam aktivna, to je Marija već napomenula, to je organizacija Iz kruga. Svakog ponedeljka radim sa ženama, žrtvama nasilja, ženama kojima je potrebna dodatna podrška, koje imaju ili nemaju invaliditet. I vodim jednu grupu koja ima za cilj da podstiče samopouzdanje, ali opet kroz neke oblike rada koji nisu ono samo razgovor i priča, nego se smejemo, vežbamo, dišemo i meditiramo.
Najbrojniji učesnici te grupe od 12 do 1 na otvorene možete doći bez ikakvih problema. U organizaciji Iskruga se nalazi na Novom naselju Vojvode Stepe 69. Su korisnici radnog centra Milan Petrović škole. Kada sam izašla sa predlogom da taj moj ponedeljak, kada sam tamo angažovana, dobio jednu novu notu i kada sam predložila saradnicama koje vode tu organizaciju, rekla sam ja ne mogu da kažem, e sad, ajde da dođu samo žene iz radnog centra, da ne dođu muškarci. Ovde su rekli, ne, naravno, mi smo otvoreni. I ove, ali prvi nekoliko časova, prvih nekoliko tih radionica, ja sam imala onako prosto osjećaj i potrebu da podelim sa njima zašto uopšte ženske organizacije i mislila sam da većina njih to uopšte nije ni razumela. Ali oni sada potpuno ispravno i lepo kažu mi idemo u iz kruga Vojvodina. Znači, čak i ja kad treba da kažem za ime organizacije, ja skratim pa kažem krug. Ne, oni su zapamtili i znaju tačno čime se ta organizacija bavi i dobri su promoteri takvih aktivnosti, što mislim da je sjajno. I treća organizacija koja mi je omogućila da ispoljim nešto što moje prethodne kandidatkinje sve imaju. Imaju one dodatne titule. Ja sam psihološkinja, nisam magistrirala, mada sam upisala magistraturu, imala sam ideju i da specijalizaciju u nekim oblastima ostvarim, ali nedostaje mi, neću samo pričati ono što je pozitivno, nego što je negativno, neka vrsta sistematičnosti i ne znam kako bi to navela, ali otprilike imam ideju i želim da je ostvarim, moglo bi se reći da sam nestrpljiva, da mi fali jedna doza strpljenja. I onda sam dobila alat u rukama u kojima mi nije neophodno ta doza strpljenja koja je neophodna da bi se završile te dodatne edukacije i dodatna zvanja koje uvek nosim sa sobom, a to je ono kako su me one ovde i pozvali i napisali u toj organizaciji, a to je osmeh. To mogu uvek da ponesem sa sobom, to je alatka koju mogu da radim gde god hoću, sa njom mogu da radim i mogu zaista i sebi, a i drugima da doprinesem u nekom sagledavanju svoje budućnosti na jedan pozitivniji način. Šta to znači? Ja sam smeh yoga liderka. Od pre 4 godine u Srbiji postoji organizacija koja je u početku bila nije imala zvanično adresu, mesto, nego imala samo jednu ženu koja je završila za smeh yoga lidera i ona je meni pre podne bila personalna asistentkinja u projektu koji je tada počeo da živi i da funkcioniše u Novom Sadu. Nažalost, taj projekat se završio i ja nemam zvanično personalnog asistentka, ali u publici je moja drugarica i moja personalna asistentkinja u poslednjih godinu dana, koju sam upoznala preko organizacije Iz kruga. Ništa nije slučajno. Koja je takođe osoba sa invaliditetom i koja mi pomaže, jer bez obzira na to što sam, ja mislim, uspešna, postoji jako puno stvari koje ja ne mogu sama da uradim. Naprimjer, ne mogu da stavim kolica u kola i ne mogu da stojim ispred vrata dok sam u toaletu koji uglavnom ne može da se zatvore dovoljno za mnom ili ne mogu da uđem pa ona onda stražari odbija ove ostale žene i muškarce da zaobiđu taj prostor dok sam ja unutra, proverava za mene da li imam slobodan parking i milion drugih stvari koje sad ne bi zbog vremena podelila sa vama. Ja sam umeđu vremenu, znači ona je meni pre podne bila personalna asistent, a posle podne sam ja, Oliveri Radovanović, bila asistent u procesu traženja načina kako da pokrenemo Smeh Yoga klub. I Smeh Yoga klub je radio vrlo uspešno i dan danas radi u Novom Sadu. Sada već ima neki 20-ak žena i jedan samo muškarac koji je se opredelio da završi tu edukaciju. Ovih dana počinje da će imati i svoj prostor. Sada smo koristili prostor nekih drugih organizacija, pošto su besplatni Smeha Yoga časovi, ali i aktivnosti koje Smeh Yoga lider radi kao terapije jedan na jedan ili rad sa firmama, korporacijama, odlazak u školi i slično, može da se nešto ostvari neki prihod zahvaljujući projektnim aktivnostima u koji smo mi uspeli da se pokrenemo. Kada me Marijana pitala šta je to što treba da ispravi i kako da me predstavi, ja sam napomenula, što mislim da je jako značajno, da sam od 7. godine u invalidskim kolicima, da sam završila školu u invalidskim kolicima, udala se, imam dvoje dece,
jednu veliku i jednu relativno malu ćerku. Iz jednog puberteta sam ušla u drugi i zbog toga nisam stigla da se ofarbam i da nalakiram nokte pre nego što sam došla, imala sam to sve nameru da uradim. I želala sam na početku da vam kažem, do duše to nisam uradila, ali ajde sada, samo 2 sekunde, 3 sekunde, 4 sekunde odvojite, ja ću začutati. I pomislite na jedan glagol ili pridev koji opisuje invalidnost. Kada vi čujete u stvari reč invalidnost, koja je to asocijacija koju imate? I zadržite za sebe. Ja sam mislila da će biti možda neki papira pa da uradimo još jednu vežbu, ali nema veze. Zapamtite. I kad dođete kući večeras i kad završite dnevne aktivnosti i kad krenete u krevet, ja se nadam da ćete se setiti te reči i da ćete pomisliti da li ste možda u međuvremenu tokom današnjeg dana, posle ovog mog razgovora sa vama i našeg upoznavanja na ovakav način, možda promenili tu reč ili možda na tu reč dodali nešto drugo. Zašto sam to rekla? Zato što mislim da kad se pomisli na invalidnost, svi prvo što pomislimo, i ja isto, znači ništa tu nisam drugačija od bilo koga ovde ko sedi, pomislim na ono što je tragično, na ono što je nemoguće, na ono što nas opterećuje. A činjenice da ima puno stvari koje nas opterećuju, postoji i ono što negde ne vidimo, zahvaljujući nedovoljnom društvenom angažovanju samih osoba sa invaliditetom i držanje osoba sa invaliditetom i žena sa invaliditetom posebno negde distanciranih od svih nas, od svega. Kao da su same žene odlučile da negde onako prosto se ne vide. Vrlo mali broj žena sa invaliditetom danas možemo da vidimo na ulici. Izuzetno mali broj. Meni se desi, ja redovno gledam, znači nisam osoba koja sedi u kući, krećem se, putujem, radim, da nedelju dana prođe, što mislim da je potpuno neoprostivo, da u Novom Sadu ne sretnem ni jednu ženu sa invaliditetom. Mislim da to prosto nešto moramo svi da uradimo po tom pitanju. Ne mislim lično vi, nego prosto da negde onako razmislimo šta je to što ženska vlada, šta je to što ženske organizacije, šta je to što bio bašta, možemo da uradimo, da pokrenemo. Ja imam divno jedno iskustvo u životu, baš zato što sam osoba sa invaliditetom, baš zato što sam invalidkinja. Znači, sigurna sam da ne bi imala ovako bogat i dobar život da mi se nije desilo to u 7. godini što mi se desilo, što je uslovilo da ja moram da koristim invalidska kolica. I zbog toga kada me neko pita kakvu želju imam i šta želim da promenim u životu, ja ne kažem da bih žela da prohodam. Prosto to mi se čini potpuno besmisleno sada u ovim godinama želiti tako nešto, jer prosto to je stanje u koje sam se ja navikla. To je stanje s kojim ja živim. To je kao kada bi vama neko rekao, a ne želiš da promeniš noge, baš su ti baš onako kvrgava kolena i kukovi ti baš nisi dobro. Niko ne pomisli da menja noge, pa mislim, da li ste to nekad pomislili? Pomislite na milion stvari koje bi promenili. Ali baš noge, mislim, da menjate, to pretpostavljam da niko ne bi. Možda bi promenili cipele, udobnu obuću bi, neke čarape bi poželeli. Kao što ja želim nova kolica koja se ne raspadaju i ne rasklapaju svaki dan na pogrešnim mestima u pogrešno vreme. Ali ne želim da izađem iz ove uloge. Zahvaljujući toj ulozi, ja sam uspela da upoznam život s jedne potpuno druge strane. Između ostalog, upoznala sam pre par godina jednu ženu koja se bavi nečim sličnim što je gospođa pričala o biobaštama. Ima terapijski vrt na Zasavici. I ja sam presrećna što sam pretprošlo leto mogla da odem tamo, da sedim, naravno jer ne mogu da stojim uopšte, i mogla da uberem neku šljivu. Zato što je ona posadila drveće gde osobe koje sede ili su niskog rasta mogu da uberu. Znači, ne moram da se penjem, ne moram da čekam da mi neko dohvati. Ja sam bila presrećna. Koja ima žardinjere koje su visine, kao što su moja kolica otprilike, gde ja mogu da okopavam i da radim. Znači, prosto postoji tako nešto. I ona se potrudila da postoje i niske žardinjere, jer prosto nismo svi
jednakih mogućnosti i na ovoj visini i na ovoj visini, jer ima ljudi koji ne mogu da se sagnu zbog nekih dijagnoza koje imaju i sve ostalo. Tako da postoji terapijski vrt na Zasavici. Ja se nadam da će to dobiti mnogo šire dimenzije i da će neki od njenih projekata u budućnosti proći, ali ona je upravo imala projekat koji je nedavno završen, gde je posticala žena u seoskim sredinama oko Sremske Mitrovice i Mačvanske Mitrovice i držala edukaciju kako se baviti organskim baštovanstvom, ne znam da li znate, centar IN iz Mitrovice, i, i gde su, ona kaže, bilo je najteže izvući žene iz kuće i da dođu, ali kad su došle na prvu rođonicu, onda više nije bilo ošte problema za, za dalju aktivnost i slično. To je jedna stvar koju sam žela da pomenem. I druga stvar, samo da iskoristim priliku da u par minuta samo kažem šta je to u stvari smeh joga. I zašto je to zanimanje koje je idealno za mene? Ne moram da pišem izveštaje posle radionice, jer je glupo pisati. Svi učesnici su se smejali 25 minuta, 10 minuta smo disali. Znači, savršeno ne moram da pišem izveštaj, a opet su svi zadovoljni i mogu samo da napišem eventualno neku evaluaciju, da podelim učesnicima i da ih pitam kako se osjećaju pre i posle. I naravno, u 99% slučajeva je pozitivno su odgovori, što naravno meni diže samopouzdanje i onda ja ono, kad kloknem u nekim drugim aktivnostima, onda mi se podigne i hormon sreće i sve ostalo. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, nije jednostavno. Prepreka je jako puno. Mi smo zaboravili da se smemo. A ono što je vrlo bitno u smeh jogi, to je da se mi ne smemo vicevima, filmovima, nekim parodijama, komedijama, nego se smemo samo zato što smo odlučili. Radit ćemo jednu kratku vežbu, ako nemate ništa protiv, koja traje 20 sekundi i onda ćete posle toga na ono što ste zamislili kada sam vam rekla asocijaciju na invalidnost pokušati da povežete. Druga stvar, meni, ja ne mogu da se nateram svaki dan, pretpostavljam ni većina vas, da svaki dan radi neke fizičke vežbe. A svi znamo da je fizička aktivnost jako bitna. Svi znamo da je nam zdravlje zavisi od te fizičke aktivnosti. Od poslova, kućnih obaveza, dece i milion nekih problema koji nas onako prosto saleću, kao da čekaju da nam slete na glavu, mi zaboravimo na ono što se zove odmor. Kad se mi odmaramo? Ja verujem da kad bi radili neko istraživanje koliko žena u proseku spavaju, da je bilo bar jedno 40% manje nego muškarci. A sam toga, mi ne dozvoljavamo sebi da se primeti taj umor. Bože, sačuj, zašto bi ja rekla da sam umorna? No, nisam ni za onaj tip žena koji ide pa sada, ja sam umorna, pa ne mogu da stignem, opa, onda opterećujemo se ostalo. Pa onda prosto izađi iz te uloge, nađi neku drugu ulogu, kao što ste vi pomenuli. Znači, postoji, za svaki problem postoji rešenje. Smeh joga i mene motiviše da kad radim s drugima, moram i ja da odradim vežbe. Primenjujem je kao, pošto se bavim psihoterapijom, jer sam pre 2 godine dala otkaz na poslu, na opšti užas većine mog okruženja, bila je solidna plata, pa bilo ti je solidno radno vreme, pa da li si možda razmisla da ipak ostaneš na tom poslu. To što je poslodavac meni predložio da izađem iz uloga psihologa i savjetodavca u toj firmi u kojoj sam radila i da radim jednostavne papirološke poslove, on nije bio svestan u kakvim bi on problem ušao kao sa svojom firmom da sam ja pristala to da radim, jer ja ne znam to da radim. Znači, ja sam prepisivala neke papire ovako s jednog mesta na drugo i napravila sam 10 grešaka na jednom papiru, ne zato što neću da, nego zato što sam ja, meni je bilo dosadno da prepisujem redovima, pa sam ja počela ovako da prepisujem, naravno, i onda sam naravno umeđu vremenu preskočila neki broj, a to u knjigovodstvu i u tim sličnim stvarima, mislim, prosto ne može tako da se radi. Zbog toga nisam završila ekonomiju, ni pravni fakultet, ni bilo što slično, što je prosto sam završila fakultet koji meni savršeno odgovara. Psihologiju, što god radite, možete kažete, to je to psihologija. Danas je jako moderno biti psiholog, ima milion knjiga, kako biti uspješan, kako se nasmejati, kako ustati pozitivno. I kad pročitate te knjige, otprilike mislite da je to sve tako lako, uopšte nije lako. Ja mislim da većina tih knjiga u principu napisana kako da nas uništi, a ne kako da nam pomogne, zato što mi mislimo da je to tako, pa da je to tako lako, onda prosto bi onda bilo sve super. Završit ću. Je li prošlo 10 minuta? Evo, završit ću. Htjela sam još nešto da kažem, ali ajde. Ne, to nisam zaboravila. To nisam zaboravila. Nego sam samo htjela da kažem da kada sam dala otkaz, ja sam sama razmislila da li sam ja uopšte
onda uspešna žena? Da li sam ja uopšte neko koje se može nazvati liderkom? Da li se mogu uopšte nazvati kao žena koja ima neku perspektivu kada sam ja svoju porodicu ostavila bez značajnog dela sredstava? Onda sam počela da se priključujem organizacijama koje su dolazile do mene i ja do njih i otvorila su mi se mnoga polja. I dalje je možda 60% mojih aktivnosti volonterskih, ali nikada pre nisam bila ovako srećna. Verujte mi. I ne bi se vratila u mladost kad mi neko kaže, ali bi se vratila neke godine kad pomislim da ponovo moram da prolazi pubertet sa starijom ćerkom, nikad više. Znači, ove godine su idealne, ovaj će proći i pubertet, onda čini mi se da će biti već mnogo lakše. Ajmo jednu vežbu svi zajedno ovako. Ne morate da ustajete, možemo da radimo svi. Ajmo. A vi ovde? Ništa. Vi htjela su da... Ne morate da ustajete, to kažem. Ha, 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 ha. Samo 20 sekundi. To može stvarno svako da uradi. A ono što je jako bitno, da ti 20 sekundi, naš mozak ne zna da prepozna, da se mi smijemo tako bez veze ničemu, on misli da je već nešto se super desilo i onda to kreće samo od sebe. Tako da mislim da ova vežba, ovaj... Setite se uveče, da. Doviđenja. Nije. Zato što mislim da ne bih imala poentu da neko pre mene nešto kaže. Dakle, a poenta je sledeća. Dakle, sve ovo što smo sada čuli, da bi... Dubravka Valić, Nedeljković. Dobro, ja sam isto da je rekla. Ja sam Dubravka Valić i bavim se medijima. Bila sam 30 godina i novinarka. I hoću da kažem da je zajednički imenitelj svega ovoga što smo čuli isključivo mediji. Ako toga nema u medijima, onda toga uopšte nema ni u životu. Zato što će njih 30 otići na yoga kurs smeha, a ostali 1.300.000 neće imati pojma da to postoji. Zato što će 500 žena posaditi nešto u svojim saksijima kod kuće kao i ja i sve mi ugine, a i ja ću tražiti neke knjige, ali nije to to. Ostalih 1.500.000 neće i tako dalje i tako dalje. Zašto je sad ovo važno što vam ja govorim? Dakle, istraživanje iz marta ove godine i iz oktobra ove godine, mislim 2015. ja sam u 2015. godini, je pokazalo da dva medija čiji je spiritus movens zadovoljavanje komunikativnih potreba svih građana Srbije, mediji koje smo mi osnovali, dakle i mi tu sedeći smo ih osnovali i mi ih finansiramo, i mi moramo da brinemo o njima, a to su javni servisi. E, u našim javnim servisima između 79 i 91% onih koji daju informacije, ne novinara, već oni koji su izvori informacija, su muškarci. I džaba 33% u parlamentu, i džaba koliko ima 20% preduzetnica, i džaba sve ostalo, ako oni koji daju informacije u medijima su isključivo muškarci i oni daju informacije koje su saglasne sa konceptom koji promovišu. A u oba javna servisa ima više novinarki nego novinara. Prema tome ideja da novinarke treba da uđu, a to je inače ideja liberalnog feminizma i pokazala se kao nedobra, ne loša, nedobra, a se pokazalo da ako žene uđu u profesiju, profesija samo devalvira se i pojeftini. One rade odlično, ne kažem ja ništa. Ali na uredničkim nivoima su muškarci,
na vlasničkim nivoima nemamo žena ni jedna vlasnica medija, nekog relevantnog. Ima nekih sitnih, nekih mali, lokalnih, ali to nema veze. Dakle, oni koji utiču na naše živote, u tim medijima svi generalni direktori su muškarci, svi glavni urednici su muškarci i svi vlasnici su muškarci. Pa da, ali ona ima urednika iznad sebe, kako da vam kažem. A ko je vlasnička struktura Blica? Pa ja ću da vam kažem. Dakle, neću da ni podaštavam male napore, ima još drugih nekih takvih sitnih medija, ali njihov doseg je uticaj je potpuno, pa i doseg, mislim, geografski pokrivanje je malo. A ako baš malo, vi kažete, pa dobro, skupit ćemo malo, ali evo, gledajte, najveći broj lokalnih medija je kupio muškarac. 16 medija lokalnih je kupio muškarac. Nijedna žena nije kupila ni jedan medij koji su privatizovani sada u oktobru. To, mislim, kako da vam kažem, naravno da je to važno. Mislim, ja se time bavim, verujte mi da znam sigurno celu genezu. Ali on je kupio za isti takav pogled na svet. I to je problematično. Hoću da vam kažem da ono što moramo da napravimo, i ja se jako već godinama za to zalažem, kao što je ova strategija razvoja u privredi i osnaživanje žena, u stvari napravimo žensku medijsku strategiju. Jer bez toga, kako da vam kažem, i što je još gore, od marta do oktobra je lošija situacija u izvorima informisanja. A još završit ću samo s jednom rečenicom. Mi smo, tu je i Višnja Bačanović, ali i još neki sa kojima sam ja to radila, od 96. godine za svaku predizbornu kampanju ja sam radila analizu TV spotova. Dakle, plaćenog oglašavanja partija. Ne ovog obaveznog, plaćenog oglašavanja partija. U TV spotovima u visokom procentu, dakle 91%, nemate uopšte žena. U više od 50%, mislim, koje kažu nešto što nije Vučić će mi obezbediti obdanište. Mislim, i to nije loša rečenica, ali kako da vam kažem. Ništa ne kažu što je moj pogled na svet kada je u pitanju predizborna kampanja, a više od 50% njih koji su se uopšte pojavile, su se pojavile samo kao kulisa. Dakle, znate, građanke se rukuju sa liderima i tako dalje. A to nam pokazuje jedan ignorantski odnos politike prema političarima. I političarke se sa tim nisu izborile. Kada smo mi radili ankete sa političarkima u kampanji 2014. kampanji 2012. i kampanji, Višnja pomozi mi, koja je ono bila 2008. godine, političarke su rekle da su one zadovoljne svojim statusom u partiji. One smatraju da je to sasvim okej, da je to što one nemaju, što, pa kaže, ja idem u kampanju od vrata do vrata. Ne, većina žena, evo reći će vam Marijana, žene su angažovane u kampanjama od vrata do vrata. Muškarci u visokom broju slučajeva, sem sinoć, ko je gledao RTV Vojvodina, taj će znati na što mislim, žene uglavnom ne učestvuju u ozbiljnim raspravama u kojima njihova uloga nije da brane lidera, to smo juče imali, nego je njihova uloga da svoje stavove iznose kako se vodi politika u određenoj oblasti. I to je problem. Ja ću tu završiti, ali bi mogla do uveče. Hvala lepo. Za one koji hoće više da znaju o tome kako stoje stvari sa ženama u političkim kampanjama, na stranici, na web stranici Ženske vlade imate istraživanje koje možete preuzeti, a isto tako i na sajtu Novosadske novinarske škole gde je profesorka angažovana. Ima, dakle, toga, može da se čita. Hvala Dubravki na ovim inputima koji se tiču predstavljanja. Sada tamo Nada Lazić, izvolite. Evo i mikrofona. Dobar dan svima, ja sam Nada Lazić, narodna poslanica, još kratko vreme.
do ovih izbora, pa mogu, kako da kažem, iz prve ruke da vam opišem kako to u Skupštini izgleda kada se diskutuje, odnosno kada se izglasavaju zakoni. Jeste, trećina, 30% su žene i ja sam zadovoljna jer mogu na neki način da, zahvaljujući tome, da kažem da sam i ja postala, odnosno ušla u trku da budem poslanica. Ne mislim da to nisam zaslužila, ali prosto je tako. Činjenica je takva. Ali kada se rasmatra o zakonima, žene su te koje su u sali vredne, odnosno obrazlažu zakone, tumače i tako dalje. Većina njih, nažalost, je glasnogovornik svojih, kako da kažem, neću da kažem lidera, ali svojih članova stranke, odnosno rade po zadatku i to vrlo neke od njih uče na pamet, govore. Uče bukvalno na pamet. Kada je glasanje u pitanju, glasaju, mogu da kažem, isključivo kako zahteva stranka od njih. I tu nema iskakanja. I ono malo što je bivalo iskakanje, te žene su otišle jednostavno, jer nisu mogle da, vratile su se svojim profesijama. Znam nekoliko preduzetnica, nekih žena koje su stvarno verovale da nešto mogu da učine, nešto da promene. Nažalost, one su se povukle i vratile su se u svoje, na svoje radno mesto, jer su rekle ja ovako ne umem i ne mogu da radim. I samo kao epizodu, neki dan je bio zakon o policiji. Bila je rasprava upravo o amandmanu o udaljavanju nasilnika iz porodice, gde ste i taj amandman nije prošao, jer je između ostalog obrazloženje ministra bilo, kaže, najčešće je stan na njegovom imenu, pa ako ga udaljimo, on će onda da tuži posle toga i država će morati da plati naknadu. Onda je bilo čak komentara šta je sa ovim tajkunima ili ne znam koga su sve hapsili za koje će sad morati mnogo veće naknade da se plate. Tu nije bilo odgovora, ali nažalost preko leđa žena je opet izbilo na videlo da se ne prepoznaje ta potreba i taj značaj. Zato to je nedovoljno i žene iz tih redova njihovih, ako se nešto nije prethodno dogovorilo, one se neće oglasiti. To je moj utisak, ja sam tek 2 godine, evo sada mi, što kažu, pre vremena ističe mandat, ali to je moj utisak i vi prosto tu ne možete ništa. Mislim da naučna, stručna javnost, upravo ovaj sastav danas, ajde tako da kažem, da malo prizemljimo priču, da je malo spustimo na nivo običnih žena kojima kažemo ja o jačanje kapaciteta, jačanje vašeg samopouzdanja. Ja sam imala prilike, nedavno moram tu epizodu s vama da podelim, prilike na jednom forumu ove stranke iz koje dolazim, iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, o tome kako žene rade u letnjim mesecima na poljima. Ja sama sam bila zapanjena. One rade, ne znam, od aprila do negde do jeseni, teške poslove od branja, višanja, znači od onih svih mogućih poslova koje uspevaju da nađu. Rade za dnevnicu od 800 do 1300 dinara, od tih para mora da plati put do njive i mora da donese hranu. A kaže, kod nekih gazda mora da donese i vodu. Još nešto što je zastrašujuće, a što se sada, zahvaljujući zakonu o radu koji je izglasan, radi, da masa tih žena se prijavljuje za posao na ličnu kartu osobe mlađe od 26 godina. Jer se ta osoba po zakonu tretira kao student ili školarac i ne plaća se zdravstveno i ne plaća se penziono. Još su sretne kad to urade, kad to imaju. Ako se pobune, nema govora o nekakvom sindikalnom organizovanju, ako se pobune, onda kažu ima ko hoće da radi. I jedna vrlo karakteristična rečenica jedne žene od nekih 45-6 godina koja je rekla: preko njive ja neću nikada zaraditi penziju. Ajde da se obratimo takvim ženama. To je armija jedna koja je zapravo i za zakon, i za državu, i za sve žive nevidljiva. Da se prosto nekako približimo onima koje su bukvalno i zakonima koji se donose i sprovođenjima. Najčešći problem je sprovođenje zakona. Nije čak često problem ni sam zakon, nego samo sprovođenje zakona. Ajte nekako, prosto sam eto otvorila temu, ako može tako da se kaže. Osjećam se, kažem, prozvano jer dolazim iz tog miljeja. Hvala lepo. Hvala Branki na ovom doprinosu. Reći ću da... Nadi, izvinjavam se, Nado. Na ovom doprinosu i izravnom prenosu onoga što se dešava među ženama u parlamentu, reći ću da prema istraživanju Sekosa ovakvih žena o kojima je bilo reči, dakle koje su nevidljive za sistem, u Srbiji ima oko 200.000.
Dakle, to je ogromna armija žena koje, nažalost, nemaju nikakva prava. I uvek se postavi pitanje šta nam vredi bolji zakonodavni okvir, strategije, akcioni planovi, nekada i bolji zakoni u različitim drugim oblastima, ne mislim samo na zakon o ravnopravnosti polova, ako se suštinski položaj žena u Srbiji ne menja. Tako da je to dobra inicijativa i mislim da zaista ovo pitanje treba vi na ovakvim forumima otvarati. I ostala sam dužna još nešto u vezi sa medijima. Dakle, da kažem, Dubravki, da smo pokrenuli jednu aktivnost u okviru ženske platforme o kojoj je profesorka govorila. Predstoji nam, zahvaljujući podršci FES-a, jedno organizovanje žena iz medija na toj platformi, jer je čitava jedna oblast od ovih devet koje smo otvarali tamo, posvećena ženama u medijima, i to je pitanje na dnevnom redu, tako da možemo sada neke različite inicijative oko ovoga ukrstiti. Eto, to je u vezi sa ova dva izlaganja koja smo imali. Naredna govornica je Miljana iz Unije poslodavaca, direktorka. Drago mi je što sam danas ovde sa ženama. Zašto sam uzela reč? Zato što mislim da ovde nema preduzetnica. Marija će nam biti preduzetnica. Nekoliko. Ima nekoliko. Jako drago. Ima. Mislim da njima treba dati posebno mesto. Mislim da im treba damo sve više mesta na govorništvu. Mislim da od preduzetnice, ja sam direktorka, možda da kažem i preduzetnica, ali prave žene koje imaju svoje firme i zapošljavaju su neko ko može da izvuče ovu zemlju. Mi planiramo okvir Unije sa Akademijom ženskog preduzetništva Forum Vojvođanski za razvoj ženskog preduzetništva. Nadam se da ćete nam svi pomoći u tome. Ja imam bazu od 20.000 članova gde još uvek ne znam koliko su mi žene vlasnice, samo zato što ne mogu da dođem do projekta ko će mi napraviti i dati sredstvo da kažem hoću po imenima vlasnika da izvučem šta je to žena, ali su nevidljive. I za moj rad od 5 godina od kako postoji Unija kao samostalno pravno lice, imala sam jednu ženu u upravnom odboru, wow, i sada smo uspjeli i drugu. Hoću da kažem koliko, ne osporavam rad muška, tako je, znači tu, evo, meni kao ženi Uniji poslodavaca koja radi sa 99,98% muškaraca, potrebna je podrška od vas da izvučemo žene preduzetnice sa izuzetnim kapacitetima. I one stvarno, kada zapošljavaju, razmišljaju drugačije, i mislim da taj deo, što sam sad pričala, 200.000 nevidljivih žena, možda možemo i kroz tu bazu ženskog preduzetništva pomoći da i ove žene budu i edukovane, izvučene, pa čak, hvala Bogu, i zaposlene. To je jedna stvar, a druga stvar je što želim da zahvalim celoj ekipi govornica, a najviše gospođi broj 4, koja ima, koja ima isto prezime srednje kao ja, to jest imamo istog oca, istu majku, znači sestra mi je, i zahvaljujući njoj, iako je u kolicima od moje 5. godine, apsolutno imala uticaj na moj razvoj i na to što sam ja sada žena koja zna šta hoće i radi svoj posao, i majka i sve ostalo. Hvala vam svima. Izvolite dalje. Je li ima još neko da se javio? Izvolite. Prvo da vas pozdravim i da vam se zahvalim. I da nam se predstavite. Da, predstavit ću se ispred Zrenjanina sa koleginicom iz Udruženja poslovnih žena Sofija. Mi smo odnedavno formirale naše udruženje, tako reći mlado je udruženje. Sa mnom u društvu danas je Ljiljana Radovanović, koja je docent na našem tehničkom fakultetu, tako da evo priča o ženama. Ja sam preduzetnica već neke, hajde da kažem, 4 godine. Inače sam diplomirani turizmolog, geograf turizmolog. Radila sam na više zanimanja, odnosno na više pozicija u okviru svoje struke, i kako sam čula od jedne od vas, na tim pozicijama uopšte nisam mogla da ostvarim sve ono što sada mogu. Možda i nisam u nekoj zavidnoj poziciji iz nečije perspektive, ali svakako da sam, što vi kažete, srećnija na ovoj poziciji. I ono što još želim da istaknem, ne kao svoje ime i ono što bi uticalo na moju promociju,
nego ono što je kao poruka svim ženama, da vi sa svom tom nekom svojom snagom i idejom treba da istrajete. Znači, treba gledati pozitivnije, treba ispratiti to i naći način kako. Teško je, ne kažem, mislim, mogu vrlo rado i da vam ispričam neko svoje životno iskustvo, ali htela sam da napomenem da sad trenutno u okviru svog poslovanja radim na određenom projektu, želim da proširim poslovanje, znači da bi mogla da omogućim nekome nešto sigurnije u okviru poslovanja, kako svog, tako i svog lično, a i na projektu sam koji bi omogućio možda u nekom globalu nešto bolje za društveni, ajde, u društvenom pogledu. Također želim da pokrenem još jedan projekat koji bi se ticao moje struke konkretno. Tako da, eto, htela sam samo da se predstavim ukratko, da vam ovako malo predstavim udruženje. Mi smo tu negde oktobra meseca formirane zvanično. Ideja je već neke 3 godine. Moja lično u početku, posle su me podržale i onako fine, zanimljive žene kakve su danas takođe ovde. Sada trenutno pratimo rad putem naše Facebook strane. U planu su i neke druge vrste promocije. Već smo imali jednu tribinu, podržao nas je grad, podržale su nas jedne fine dame iz našeg grada, a u samom udruženju dosta smo aktivne, kako ja, tako i Ljiljana, doktorka naša Svetlana Ždrale, koja je glavni neonatolog našeg porodilišta, i imamo tog miljeja još, još preduzetnica, odnosno poslovnih dama, kako ja volim da kažem. Eto, toliko. Tako da želim vam svima uspeh, pozivam vas, imamo u planu jednu tribinu, vezana je za ruralni turizam, vezana je za ovu temu o kojoj smo mogli da čujemo dosta toga, i zahvaljujem, i vama zahvaljujem, vrlo je inspirativan sastanak. Hvala još jednom. Hvala i vama, još imamo jednu diskusiju i onda idemo na pauzu pre drugog panela. Izvolite. Upali. E, hvala. Ja sam Milena Popović-Subić. Drago mi je da opet svoju profesorku vidim. Meni su profesori sa fakulteta i opredelili neki politički život, povukli onih ranih 90. godina, pa i kasnije. Ali htela sam sada nešto da predložim. Sticajem okolnosti iz iste političke partije dolazimo. Radili smo sa ženama mnogo u proteklih godinu dana. I ono što ja mislim da je naš zadatak, odnosno zadatak svih liderki, jeste da se okrenu i jačaju ove društvene, tako ću ih nazvati, mreže, kao što to radi naša profesorka. Zašto? Mediji su nam takvi kakvi su nam. Imamo neki zakonodavni okvir. I moram opet da iznesem neki svoj lični stav, odnosno pripadnica možda više njih iz moje političke orijentacije ili partije, da je Vojvodina jako mnogo uradila ono što je profesorka Pajbandžić rekla, poduprla je institucionalno neka rešenja. Od zdravlja žena, od sekretarijata u okviru koje je rodna ravnopravnost, od zaštitnika. I to se onda vidi. Žene sad imaju neki okvir. Međutim, taj okvir je, ne mogu da ga iskoriste, to je neko moje mišljenje i viđenje. Zašto? Jer su razočarene. Negde su u karijeri do pola, ostale su bez posla, nisu mogle da ostanu liderke, izuzetno veliki kapacitet imaju, i šta mogu da urade? Nekim dodatnim obrazovanjem, nekom dodatnom veštinom mogu da steknu samopouzdanje i mogu da postanu ponovo liderke. Mislim da nam je to sad primarni zadatak da povučemo ponovo, da uvučemo žene u mreže preko znanja, jer mislim da ove poluge koje smo do pola ili izgradili, da nekako su zatajili, i faktički neko naše ponovo udruživanje i samoorganizovanje, mislim da će žene izvesti na izbore da bi završili ono što smo počeli. Evo, toliko.
Proglasila sam pauzu, tako da neću više davati reč. Oni koji puše sad imaju svoje vreme, a ovi koji piju kafu isto tako.